Ruski vojni časopis Krasna zvezda ocenio je povodom prošlogodišnje završene vazduhoplovne vežbe Bratstvo avijatičara Rusije i Srbije pod nazivom BARS da je obuka u ruskom i srpskom vojnom vazduhoplovstvu radikalno različita, jer srpske kolege imaju mali godišnji nalet od oko 20 časova. Treba imati na umu da je sistem obuke u ruskom i srpskom ratnom vazduhoplovstvu radikalno različit, jer oni imaju manje naleta, rekao je za taj časopis neimenovani ruski pilot učesnik vežbe BARS. On je rekao da srpski piloti imaju mali godišnji nalet od oko svega 20 časova leta i da je ta činjenica uzeta u obzir prilikom planiranja zadataka. Isti list i ranije imao slične primedbe prilikom zajedničkog uvežbavanja pilota dve zemlje. Prilikom vežbe BARS. Na samom početku izveštaja Krasne zvezde, novinar tog lista, primetio je da je prosečna starost pilota lovačke avijacije Vojske Srbije oko 40 godina. Prosečna starost srpskih avijatičara je oko 40 godina. Neki od njih su učestvovali i u odbrani od NATO napada na Beograd 1999. godine. Naši prvoklasni vojni piloti imaju 8 do 10 manje godina od svojih kolega iz Srbije, navedeno je u tom tekstu. Također je navedeno da srpski piloti imaju po 12 sati godišnjeg naleta, za razliku od ruskih kolega koji godišnje u vazduhu provedu između 100 i 150 časova, zbog čega je unapređenje letačkih veština njihov prioritet.